Dobro večer, dragi moji vežbači i drugari. Dobrodošli na još jedan online live trening koji možete da pratite putem Facebooka i YouTubea. Kao što sam obećala, jednom nedeljno nastavljamo da se družimo u ovom formatu. Ja ispunjavam sva obećanja. Verujem da i vi ispunjavate obećanja koje ste dali sebi, da ćete nastaviti da vežbate, da biste bili jači i zdraviji, a ja ću to vama da omogućim ovim putem u vašim toplim domovima. Za današnji trening nam neće trebati ništa osim sopstvene snage. Znači, radimo bez rekvizita i prvi i drugi deo, ali prvo moramo neizbežno da se zagrejemo svaki zglob i mišić. Zamolit ću vas da stanete uspravno, stopalo do stopala, leđa pravo, stomak malo stisnut, ramena dole, blago nazad i krećemo sa rukama pored tela kroz jedan veliki udah, izdah, udah, izdah i još jedan i izdah. Mogu stopala malo šire od širine kukova, ruke na struki, idemo glavom desno, levo, kroz udah i izdah. 4, 5, 6, 7 i 8. Pogled na desno, na levo, pažljivo, diši, 4, 5, 6, 7 i 8, druga strana. Glava na dole, unazad, udah na nos, izdah na usta, 4, 5, 6, 7 i 8. Odlično, ruke pored tela, idemo na izmenično. Jedno rame, drugo rame, unazad, spuci lepo, 4, 5, 6, 7 i 8. Obe ruke opružene unapred, rade lopatice, 4, 5, 6, 7 i 8. Ruke ispred, zvuci, grati, spajaj dalje lopatice, 4, 5, 6, 7 i 8. Ruke opružene, iza zadnjice, vučemo gore, nazad, 2, 3, 4, 5, stisni stomak, 7 i 8, ostani tu, malo se stegni. Stavi laktav, idemo zasuk, u levo, u desno, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Odlično, tresi, ostaješ u širem raskoračnom, u jednu stranu, u drugu stranu, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Ruke na struk, predklon i isturiš kravlicu. 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Ruči, idemo. Dodirujemo suprotno stopalo, noge opružene, diši, još 4, 5, 6, 7 i 8. Druga noga, odlično. Protresi. Idemo sada stopalo do stopala. Malo ćemo da ljuljamo jednu nogu pa drugu nogu. Ajmo. 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Noga pored, gore, nazad. 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Noga ostaje, spajaš lakat koleno, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Odlično. Ide druga noga. Krećemo. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7 i 8. U stranu. 2, 3, 4. Diši. 6, 7, 8. Stani i spajamo. Lakat koleno. 3, 4. Izdah. 7 i 8. Protresi. Idemo dlanovi na kolena i savijamo naizmenično u jednu stranu, u drugu stranu. Diši. Pažljivo. Dah na nos, izdah na usta. Napred, nazad. Još malo. I kružimo u desno. Nežno. Menjaj smer. Dlanovi dalje na kolenima. Odlično. Protresi. Idemo. Rotiraj zglobove ruku i skočni zglob desne noge. Malo u jednu, malo u drugu stranu. Diši. Odvuči i odavde isto. Usput podigni levo stopalo. I rotiraj. Zagrevaj. I diši. Odlično. Tresi, stopalo do stopala, udah, izdah, izdah, izdah i još jedan, i izdah. Desna noga ide unazad, leva savijena, dlanovi idu sa desne strane, levog stopala, desnu nogu ne spuštaš, polako podižeš desnu ruku ka plafonu, otvori grudni koš, stegni se, diši duboko, pripremi se polako. Za prvi deo spusti desnu ruku, leva ruka ide ka plafonu. Odlično, spusti, stopalo do stopala, ide druga noga, opruži maksimalno, spusti dlanove sa leve strane desnog stopala i podigni levu ruku ka plafonu, otvori grudni koš, diši, spusti i idemo desna ruka ka plafonu. Danas sam vam isto pripremila nešto novo, kao i obično. Nećemo raditi iste stvari, jer kada radimo različite, dolazimo do bržih rezultata. Udah, izdah, udah, izdah i još jedan udah i izdah. Pokazujem prve dve, lakšu i težu varijantu svake vežbe. Dobro obratite pažnju, vi do tada iskoristite moment malo da se odmorite i pripremite još bolje za trening koji vas čeka. U prvoj rundi radi samo desna noga. Noga ide unazad u početnom položaju. Prvo povlačimo koleno na grudi, rade ruke, vraćamo i idemo u stranu. Znači kombinujemo koleno i u stranu. Teža varijanta je uz brži tempo, lakša varijanta uz sporiji. Nakon toga idemo u izdržaj. Namestimo se lepo. Dotaknemo ispred koliko možemo desnom rukom, levom rukom i odavde se povučemo u medu. Ako je teško, radi se na kolenima, sve to isto. Gledaj kada se povlačiš odnazad da malo aktiviraš tricepse. Namesti se stopalo do stopala. Ajmo svi zajedno polako, desna noga, korak unazad, leva blago savijena. Ja ću bržim tempom, znači koleno i u stranu, koleno u stranu. Kad povučeš koleno, izdah i stisneš stomak, diši duboko. Ako peče stajeća noga, odnosno leva ovom prilikom, malo se samo opruži, ali gledaj da je gornji deo tela i dalje nagnut ka napred. Idemo u izdržaj, dlanovi su ispod ramena, ko želi ide na prste i krećemo polako. Dodirneš ispred desnom rukom, levom i povučeš se u medu. Jedna ruka, druga ruka i povuci. Ako ovo povlačenje
je teško, sa kolenima iznad tla, spuštaš ih u svakom slučaju na pod. Pršljen po pršljen gore, nemoj naglo. Stopalo do stopala, ide leva noga i krećemo. Koleno, strana, koleno, strana. Diši, izdah. Kada povučeš koleno, ja i dalje radim težu varijantu. Evo, prelazim na lakšu. Samo spori tempo. Bukvalno korak po korak. I to je sve. Također ću preći na lakšu varijantu. I u drugoj vežbi idemo dlanovi na pod, svi zajedno na prste. Ko želi spušta se na kolena i krećemo. Tap, tap, povuci. Dodirneš ispred i povlačiš. Izdah, udah, izdah, udah i izdah. Kada se povučeš i sedneš između peta, dozvoli da se ruke istegnu. Završi. Idemo na stopala. Pršljen po pršljen. Opruži. Stopalo do stopala, desna noga unazad i krećemo. Eto mene u težoj varijanti. Svako neka radi po svom. Sve zavisi koliko može. Ali koju god varijantu da radiš, uvek ističem, daješ svoj maksimum. Uz pažljivo izvođenje svakog pokreta. Nigde nikada ne žurimo. Ne trkamo se ni sa kim. Idemo u izdržaj. I dodirneš ispred i povučeš se. Kada se povučeš, dakle, kao što sam rekla, istežu se malo tricepsi, ali se osjeća i rad ramena. Diši duboko. Još malo. Vrati duže kičme. Idemo na stopala. Pršljen po pršljen. Opruži. Stopalo do stopala. Leva noga nazad i kroz izdah krećemo. Rade ruke. Diši. Još malo. I spremni se polako nakon sledeće vežbe za drugi krug. Već proletalo je vreme. Odlično. Uspori i stani. Kolena. Dlanovi. Bilo koju varijantu da bereš, najbolje prvo da se popneš na prste. Krećemo. I ako radiš lakšu varijantu, onda se samo spustiš na kolena. I sigurno ćeš odraditi tehnički ispravno vežbu. Diši obavezno. Odlično. Sa kolena na stopala. Pršljen se opruži. Udah. Izdah. Udah. Izdah. I još jedan. I izdah. Popi malo vode, ja pokazujem sledeće dve. Idemo kombinacija. 2 jumping jacka. Skačemo unazad i ovde 2 plank jacka. Znači kombinujemo ove dve vežbe. Nakon toga dobro obrati pažnju. Spuštamo se u polučučanj, desna noga opružena. To je početni položaj. Odavde skačemo u čučanj. Skočimo na desnu nogu, leva je opružena i menjamo. Znači naizmenično. Jedna noga gore, druga noga gore. Namesti se za džek. Stopalo do stopala. I krećemo 2 džeka. Skočiš unazad i odavde isto 2 džeka. Poveži. Radi u kontinuitetu. Diši duboko. Kada skočiš unazad, čuvaj zglobove i ruku i nogu. I tu ćemo da stanemo. Udah, izdah. Idemo svi zajedno da se pripremimo, desna noga gore. Lakša varijanta je ne skok u čučanj, nego korak po korak. Ja ću krenuti sa težom. Idemo. Prebaci. Jedna noga, hop. Druga.
druga noga. Znači kada skačemo u sredinu, onda podignemo prvo desno stopalo, pa levo. Gledamo da zadnjicu guramo nazad. Diši. Udeh. Izdah. Radit ću lakšu varijantu sledeće vežbe. Stopalo do stopala, idemo. Jedan džek, drugi džek, korak po korak, jedna noga, druga noga, korak po korak. Nastavi. Jedna, druga noga, spusti. Tap, tap. I vratiš se nazad. Jedan džek, drugi džek. I gotovo. Također radimo laganiju varijantu sledeće vežbe. Za početak ne savijamo koleno leve noge jako blago samo. Idemo u čučanj. Vratimo se u sredinu. Podignemo levu. Sredina. Podignemo desnu. Ako nekoga slučajno zbunjuje ova vežba, može da radi sledeće. Iz sredine, uz polja, skok u čučanj. Idemo džekovi, gore i dole. Stopalo do stopala, jedan veliki udah i krećemo. 1, 2, skok unazad, 2, plank džeka. I još. Diši sve vrijeme, duboko, ne zadržavaj dah. Koliko god da ti se čini da treba da zadržiš, ne treba. Završi. I polako gore. Udah. Izdah. Ajmo desna noga gore, savijena. Skokić. Skokić. Lepo pažljivo. Ako ne možeš da iskontrolišeš, onda bolje radi lakšu varijantu. Ili iz sredine polučučanj, skok s polja u čučanj. Radili smo to već. A za sve vas koji ste možda prvi put sa mnom, samo toliko. Vraćamo se na džekove. Stopalo do stopala. I krećemo. Svako radi svoju varijantu. Diši. Diši duboko. Daj sve od sebe. I još. Ostalo mi 2 džeka. Udah, izdah. Namesti se, stopalo do stopala. Recimo, podići ćemo sada levu nogu. Spuštamo se. Skok. Vraćamo. Vrati. Opet ističem, ako je teško, radiš s obe noge. Iz sredine u polučučanj. To je početni položaj, skačeš u čučanj. Još malo. Stisni stomak. Pažljivo radi. I gotovo. Udah. Izdah. Udah. Izdah. I još jedan. I izdah. Popi malo vode. Odmori. Dođi sebi. Ja pokazujem sledeće dve. Prva vežba. Desna noga 2 puta. Vučemo koleno. Idemo na levu nogu 2 puta opruženo. Hop, hop. Druga. Hop. Posle toga menjamo noge. Nakon toga, dobro vrati pažnju. Idemo u bočni iskorak. Vraćamo se. Nastavljamo sa bočnim iskorakom, ali ga radimo u dijagonali. I vraćamo se nazad. Samo desna noga. Ajmo stopalo do stopala, znači 2 puta vučemo koleno, 2 puta levu opruženu nogu. Ruke možemo da koristimo. Diši. A kome smetaju, idi slobodno na struk. Lakša varijanta je sporija. Diši. Stisni stomak. I završi. Odlično. Protresi, ostavi sebi mesta
jednu kockicu, metar puta metar. Stopalo stopalo, idemo u desnu stranu, vratiš nazad, dijagonala, vratiš nazad, izdah, udah, izdah, udah, koleno, ne prelazi liniju prstiju, svako ide onoliko duboko koliko može, završi, odlično. Sada idemo leva noga, 2 puta koleno, desna opružena, ajmo i ruke, ko želi, može da koristi, tako je malo teže. Što se više aktiviramo, to više trošimo kalorije, ali naravno svako radi po svom. Završi. Druga noga uspori, stani, protresi, ko da je u mesto, nemoj samo naglo da staneš. Idemo stopalo, stopalo, leva noga, sedu stranu i dijagonala. Stopalo, stajaće noge, ne pomeramo, znači samo leva noga radi u ovoj rundi. Stisni zadnjicu, guraj je unazad, udah, izdah, protresi, desna noga, 2 kolena, leva opružena, ruke gore ko želi, hop, evo da usporim malo, za pokazivanje lakše varijante, izdah, izdah i još izdah, stisni stomak, kada podigneš i desnu i levu nogu i završi. Odlično. Diši duboko. Izduvaj. Ide desna noga. Krećemo. Sedu stranu, to jest bočni iskorak i iskorak. Bočni, ali u dijagonalu. Izdah. Udah, izdah, udah i još. Lepo se namesti, precizno radi. Vrlo je važno. Leva noga, koleno, desna, opružena. Ruke gore ko želi. Radim težu varijantu. Ako ste već u malo boljoj formi nego kada smo počeli ovako zajedno da vežbamo, a niste se još usudili da probate težu varijantu, možda je sada moment da probate. Protresi, ništa na silu samo, ako ne ide nema veze, ići će leva noga, sedu stranu i u dijagonalu, izdah, udah, izdah, udah, još i još, ajde još malo i vrati, udah, izdah, udah, izdah i još jedan i izdah, popi malo vode, diši duboko. Pokazujem sledeće dve, opet čučnjevi, pa malo zakoraci. Idemo u čučanj, opružamo se, skočimo s obe noge u, recimo, levu stranu, skok nazad, čučanj, skok desno. Lakša varijanta su samo čučnjevi, ali kome to nije dovoljno, u lakšoj varijanti čučanj, dodirne desnom nogom ispred leve, i obrnuto. Nakon toga idemo zakorak, zakorak, skok u čučanj, hop, hop, 2 nazad. Ovdje ćemo isto raditi ili brže ili sporije, zavisi koja varijanta. Namesti se za čučanj i krećemo. Skok, čučanj, skok. Blago samo zarotiraj torzo. Malo samo da se osjeti rad bočnih mišića stomaka. Ali se ovdje više koncentrišemo
na pravilno izvođenje čučnja. Gotovo, ja ne mogu da se zaustavim. Ajmo stopalo do stopala, treba će mesta ispred i iza. Krećemo desnom nogom na izmenično zakorak, leva zakorak, skok u čučanj, hop, hop. Odmah pokazujem lakšu varijantu i hodamo u čučanj, u V i vratimo se. Evo me u težoj, skok i hop, hop. Znači, lakša varijanta bi bila bez skoka u čučanj, hop, hop. Diši, udah, izdah, namesti se za čučanj, prsti blago strano, stopala u širini kukova, malo šire. Kad idemo u čučanj, guramo zadnjicu nazad, kao da ćemo da sednemo vrhom zadnjice, kao da ćemo da dodirnemo, recimo, stolicu. Gledaj, lepo precizno da radiš i da daš sve od sebe. Udah, izdah, stopalo do stopala, krećemo desna, leva, skok i leva, skok i vrati duplo. Još, izdah, udah, izdah i udah, izdah, udah, izdah, udah, izdah, udah. Diši. Prelazimo ovdje na lakšu varijantu. Svi koji su u dobroj formi nastavljaju sa težom. Čučanj, tap, čučanj, tap. I ovdje paziš jako da tehnički dobro odradiš čučanj. Svako se spušta koliko može. Ne morate uopšte da pratite nekog drugog, misleći ako taj može, moram ja. Možete jednom. Postepeno, sve postepeno. Dajte sebi vremena. Ne može ništa odmah. Ali evo, ja vam garantujem uz moje treninge, to vreme je skraćeno. Tako su oni koncipirani da vam rezultati dođu što pre, jer svi čekamo rezultate. I unazad. Udah, izdah. Ono prvo što ćete primetiti ili što ste primetili, sigurno je da imate više energije, snage, znači da ste u mnogo boljoj formi nego pre. Diši, guri zadnjicu nazad, pazi na kolena, da ne pređu liniju prstiju. I još. Ajmo još malo. Prošetaj malo, dođi sebi. Izduvaj. Udah. Izdah. Stopalo do stopala. Idemo. Hop. Hop. Skokić i nazad. Još. Još. Diši duboko. Još malo. Vrati nazad. Ajmo još jedan skok i vrati nazad od viška, glava ne boli. Udah. Izdah. Udah. Izdah. I još jedan. I izdah. I osmeh. Nije gotovo. Imamo još malo. Čime da se zabavljamo? Podigni desno stopalo, stegni kvadriceps, koleno ide do kolena, ako treba odruči ili se pridrži za nešto. Ali ovaj prvi deo, gde smo mučili kalorije, baš pošteno, taj je gotov. Ide druga noga, diši duboko. Idemo sa još noviteta. Ne dam da vam bude dosadno, nikada, nikada. Ajmo, opruži desnu ruku, privuci ka sebi, stegni je. Diši, umiri puls, razmišljaj o tome kako
se broj otkucaja srca smanjuje. Idemo, udah, izdah, udah, izdah i još jedan i izdah. Popi malo vode, odmori malo. Koliko je voda važna, nadam se da ne moram da ističem. Znam da jako puno vas ima koji jednostavno ne možete sebe da naterate da popijete one 2 litre dnevno, koje su važne, jer te 2 litre izbacimo, ali dobro, nije to kod svakog isto, to sve zavisi od visine i težine, ali recimo optimalne neke 2 litre. Znači mi to tokom dana izbacimo i jednostavno moramo da nadoknadimo. Zamislite sada, evo, posle treninga koliko smo vode izbacili, to je više od 2 litre, ali dobro, ne veze. Sad vi ni ne popijete te 2. Šta se sve dešava u organizmu, imate na netu, pročitajte, a mislim da znate. A ovo što će vas navesti da ih pijete jeste baš upravo ovako neki dobar kardio. Postoje razne aplikacije koje možete da koristite. Ja ih iskreno kažem nikad nisam koristila, jednostavno sam rešila, treba to da počnem da usvajam. Rešila sam, terala sam sebe, brojala sam koliko čaša popijem, da bih na kraju shvatila da ne mogu, bukvalno bez vode. A ono sve što mi je dobro donela ta voda, kao prvo rešila mi je celulit, eto za sve žene recept. Trening, voda. Ne trebaju kreme, ne trebaju nikakvi preparati i šta ja znam šta sve postoji. Uglavnom, izdržite, pijte puno vode, izdržite to i samo ćete steći tu naviku da pijete. Ja se nekad naježim kada vidim koliko vode popijem, ali opet. Eto, intermezzo za naredni deo. Danas radimo nekoliko vežbi kombinovanih za sve, za cijelo telo, kao što sam i obećala, ja kažem da ispunjujem obećanja. Danas radimo malo drugačiji način brojanja, piramida. Krećemo od jednog ponavljanja, jedna serija, pa idemo na 2, 3 i neću da vas mučim puno, idemo do 6. Htela sam do 8, ali skratila sam na 6, da bismo malo više vežbi radili i da bude vama zanimljivo. Prva vežba, radimo samo desnu nogu. Danas sam rekla zakoraci čučnjevi. Desna noga radi, idemo u zakorak, povlačimo koleno ka grudima kroz izdah i ko želi i može da poskoči na stajeće noze, što bi značilo ovo. I tu će ujedno biti jedno ponavljanje. Zamolit ću vas da stanete stopalo do stopala, leđa pravo, stisni stomak, udah i kroz izdah idemo zakorak, skok. Gotovo. Idemo na 2. Udah i kroz izdah, zakorak, skok, zakorak, skok. Odlično. Udah, izdah i dalje. 1, 2, 3. Pazi kako skačeš, čuvaj stajaću nogu, ovom prilikom levu. Ajmo dalje. Zakorak, skok. 2, 3, 4. Znači, ko ne želi sa skokom radi bez, pokazujem bez. Ajmo još. 5, 4, 3, 2 i 1. Idemo, poslednja serija, odmah. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Udah, izdah, levu nogu podigni, stegni je. Znam da više voli nego desno. I odmah prelazimo na levu nogu. Znači sve isto. Stani mirno, stopalo do stopala, udah i kroz izdah. Zakorak levom, skokić. Odmori, dosta odmora. Zakorak, skok. Zakorak, skok. Odmor, dosta. Udah i kroz izdah. 3, 2, 1. Odmor. Nema odmora. 4, 3, 2 i 1. Odlično. Udah, izdah i nastavljamo.
1, 2, 3, 4, 5. I ajmo brzo na poslednju seriju. Zakorak, skok. 2, skok. 3, 4, 5 i 6 i skok. Podigni desnu nogu, koleno do kolena i stegni. Quadriceps, bravo! Ajmo, gutaj vode. I idemo na sledeću vežbu, novu vežbu, novo brojanje. Sešćemo na pete. Pete su nam, tu iza, spojene. Kolena široko. Znači ne idemo ovako, nego široko. Okrenut ću se da vidite s ove strane. Uhvatit ću se za pete i samo isturamo karlicu i vraćamo nazad. Kada je isturimo, stisnemo zadnjicu. Kome smeta da se drži za pete, ne drži se. A ako nekome nije prijatno, uopšte, tokom izvođenja ove vežbe radi obične čučnjeve, s tim da maksimalno stisne zadnjicu kada se okruži. Evo, ostaću s ove strane, namesti se, hvati se za pete ili nemoj, udah i kroz izdah. Idemo, 1, vrati, ova prva serija je tamo za prvu. Ajmo dalje, 1, 2, stisni zadnjicu maksimalno. Idemo još, 1, 2, 3. Odlično, radi i kvadricepsi, udah i kroz izdah. Idemo, 4, 3, 2 i 1. Još, 1, 2, 3, 4, 5. Malo samo odmori. Idemo poslednja serija. Daj sve od sebe, udah i kroz izdah. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Odlično, idemo na stopala. Polako gore, pršne verbe, ne možeš brže. Malo stavi jednu nogu, drugu nogu, dobro stegni kvadricepse. I idemo na sledeću. Ne znam da li ste primetili, ali evo jedna mala pomoć. Možete strumenjaču uspred uzmete. Da sam prebacila u toku izvođenja poslednje serije ruke ispred. Što znači da sam malo samo olakšala sebi da bih mogla pravilno da izvedem vežbu do kraja. To možete učiniti bilo kad. Važno samo da nastavite da gađate ono što vam je zadato. Ajmo sad svi zajedno u upor. Dlanovi su ispod ramena, kolena su ispod karlice, donji deo leđa nije ulubljen, pre ga malo ispupči, njega ne diramo, ne sme da bude pod pritiskom. Vežba je sledeća. Idemo desnim kolenom u desnu stranu, kao kada radimo ono otvaranje, samo što nećemo nogu ostaviti tj. koleno u liniji sa karlicom, nego idemo malo u stranu i vraćamo nazad. I ovo se radimo kroz piramidu, ako je nekome lakše spušta se na podlakticu leve. Idemo, namesti se, udah i kroz izdah. 1, vrati, proba. Idemo dalje. 1, 2. Stisni zadnjicu kada podigneš koleno. Udah i kroz izdah. 1, 2, 3. Odmori. I dosta. Ajmo. 4, 3, 2 i 1. Odlično. Ako se neko umorio, ne se spusti na podlakticu. Idemo. 1, 2, 3,
4, 5, diši, ajmo udah i kroz izdah, 6, 5, 4, 3, 2, i bravo, idemo s jedne strane, stegni malo zadnjicu i bočne mišiće stomaka. Pre nego što krenemo na drugu nogu, radimo sledeće. Ovde ćemo uključiti i tricepse i donji deo leđa. Leći ćemo na stomak, dlanovi su ispod ramena. Podižemo se, ko kad istežemo ono stomak na kraju. Podižemo se do momenta dokle prija gađamo donji deo leđa. Idemo sa licem gore, čini mi se iz joge. Ko radi jogu značajno se radi, vraćamo se i idemo u pozu deteta. Ko želi može kolena ovde iznad tla. Ajmo, prva serija, jedno ponavljanje, taman za probu, svi zajedno. Udah i kroz izdah idemo gore, vrati i izvuci. I to je sve za prvu seriju. Idemo dalje. Gore, nazad. Gore, nazad. 2 ponavljanja, druga serija. Idemo na treću. Gore, izvuci. 2, nazad. 3, nazad. Ok. Odmori malo, idemo na četvrtu seriju. 4, nazad. 3, nazad. 2, diši i poslednji. Odlično. Zdrži još malo, još samo 2 serije i krećemo. 5, 4, dobro istegni. 3, digni deo leđa. 2, 1, ali i nazad. Udah, izdah, nema stajanja i krećemo. Gore. 1, 2, digni. 3, gore. 4, još malo. 5, znam da ti je dosta već, ali evo ga, poslednji. I ostani malo tu, taman da se istegnemo i vrati se u upor. Ja se okrećem, radi leva noga, idemo u upor, dlanovi su ispod, sad se trebaju održiti dok su nam tricepsi sad već upaljeni, ali dobro, možemo mi to. Dakle, ide leva noga, krećemo u stranu, ali idemo više ka nazad i vraćamo koleno. Idemo udah i kroz izdah i vrati. Odlično. Udah i kroz izdah. Nazad, vrati. Stisni zadnjicu gore i vrati. Odmori. Ajmo dalje. Krećemo. 1, 2, 3. Pomozi sebi ako treba, idi na podlakticu, desne ruke. Ajmo dalje. 4, 3, 2, 1. Ajmo. 5, 4, 3, 2 i još 1. Odlično. Ok, odmori i spremi se za posljednju seriju. Krećemo. 1. Stisni zadnjicu. 3, 4, 5, 6 i bravo.
Ajmo malo sedi u levu stranu i stegni se. Diši, udah, izdah, voda, popi gutne, nemoj puno, radit ćemo trbušnjake. Pa da nam se ne bi bućkalo u stomaku. Poslije ćemo da se nalijemo vodom. Leći ćemo na leđa. Zalepit ćemo donji deo leđa za pod, nećemo ga odvajati ni slučajno. Stopala spajamo, spuštamo na pod, ali tamo gde nam neće zbog spuštanja nogu doći do odvajanja donjeg dela leđa sa poda. Znači namještamo ili bliže nama ili dalje, ali tako da ništa ne može da stane ispod donjeg dela leđa. I tokom izvođenja vežbe ga ne pomeramo. Dlanovi su spojeni unapred. Radimo obične trbušnjake, ukoliko može podiži grudni koš, stisni stomak i spusti se, pokrete manje, znači ne idemo u full serve, nego odižemo lopatice sa poda. Ajmo svi zajedno, namestimo se, udah i kroz izdah, jedan, vrati, odmori, onda idemo dalje, izdah, udah, izdah, udah, odmori. I još. 1, 2, 3. Odlično. Ajmo još. 1. Stisni stomak. 3. 4. Ajmo udah i kroz izdah. 5. 4. 3. 2, 1. I idemo, posljednja serija. Izdah. 2, 3. Stisni stomak. 5. I 6. Bravo, opruži ruke iza glave. Odlepi donji deo leđa od poda. Stegni malo stomak, uhvati se ispod kolena i odrolaj se u sledeći. U sedeći. U sledeći položaj je sedeći. Kolena su savijena. Gornji deo tela, leđa pravo, ramena dole, glavu unazad. Spuštamo onoliko gornji deo tela dok ne osjetimo kontrakciju. Tu stanemo i tu kontrakciju pokušavamo da zadržimo. Lakša varijanta, pete na podu, teža iznad tla, kome je lakše može da ukrsti, radimo ruski twist. Dlanovi su spojeni, idemo u jednu stranu i drugu stranu, ali isto kroz piramidu. Krećemo sa desno na levu ili obrnuto ko kako želi. Ajmo, 1, stani, dalje, 2, stani, udah, izdah, desno, levo i 3, levo. Dalje, 1, 2, 3, 4. Udah, izdah, idemo dalje. 5, 4, 3, 2, 1. I još. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bravo! Svaka čast. Lez nazad, na leđa. Početni položaj, nogu opružene gore, ruke isto. Spuštamo u isto vreme ruke, noge i vraćamo. I krećemo. 1, odmori. Još. 1, 2, odmori. Spuštaš noge do momenta dok ne krene donji deo leđa. Stani, da se odvoje od poda. Idemo dalje. 4, izdah, 2 i 1. Udah, izdah i još. 1, 2,
3, 4 i 5. Odlično. I idemo, posljednja serija. Izdah, udah, 2, udah, 3, 4, 5 i 6. Odlično, povuci kolena ka sebi, malo samo odmori, odrole se u sedeći, još jedna i gotovo. Sedeći, kolena savijena, pete na pod, ruke opružene, idemo unazad i vraćamo se gore, obrnuti prgušnjaci. Ajmo, polusvežba, udah i kroz izdah, nazad, vrati. Prva serija, probna serija, gotova, idemo na drugu. 1, 2, diši, još. 3, 2, 1, odlično. Ajmo udah i kroz izdah. 4, 3, 2 i 1. Ajmo još. Malo samo. 2, 3, 4, 5. Ako ti stomak ne ode u kontrakciju kada se nagneš nazad, slobodno ga samo stisni. Idemo, posljednja serija. 6, 5, 4, 3, izdah. I bravo! Evo ga, gotovo, lezi na leđa. Malo. Samo još da se istegnemo, nemoj da bežeš nigde. Ovaj deo je lepši, lakši i najpotrebniji na kraju. Lezi na leđa, ruke iza glave, opružene, noge opružene maksimalno. Koliko god da ste se sada iscrpeli tokom treninga, nemojte da zaobilazite istezanje. Povuci desno koleno ka grudima. Istezanje je sastavni deo treninga, isto kao i zagrevanje. Ništa od toga se ne preskače. Sve to ima zašto treba. Ako vas interesuje, pišite mi. Odgovaram na sve vaše poruke. Možete slobodno da ostavljate komentare i na YouTube-u i na Facebooku. Možete slobodno isto da ostavljate ocene na mojoj Facebook stranici. A ove treninge koje radimo live ostaće na YouTube-u 100%, na Facebooku nadam se. Tako da bi bilo dobro da se subscribe-ujete na YouTube kanal da biste dobijali inače obaveštenja o novim klipovima, jer neće samo live-ovi biti, bit će, ajmo odrole se gore, bit će i raznih drugih treninga. Ko želi da zna, neka se subscribe-uje pa će biti u toku, vežbat ćemo zajedno. Povuci dobro i stegni zadnju ložu zadnjicom. Ide druga noga. Diši. U svakom slučaju pišite mi, ostavljajte komentare, slobodno i na YouTube-u. Pusti. Idemo stopala na pod. Uhvati se samo za prste. Koleno opruženo. I stegni malo još gornji deo leđa. Pusti prste, idemo kao na početku, desna noga, duboko unazad, ne spuštamo je na pod, ovaj put ruke gore, stegni se i polako sada spusti koleno, povuci stopalo ka zadnjici, diši i spusti. Idemo stopalo do stopala, druga noga, lepo se stabilizuj i krećemo ruke ka plafonu.
i spusti koleno, stopalo povuci ka zadnjici, dobro istegni kvadriceps. I naravno šaljite mi vaše fotografije, slobodno. Ako ne želite, onda hashtagujte vežbam sa Lucijom, ja ću to sve da vidim i voljela bih da vidim kako vežbate u kućnim uslovima. Idemo pršten po pršten gore. Udah. Izdah. Udah. Izdah. I još jedan udah. Spoj dlanove, nagni se nazad. Izdah. I bravo. Svaka čast i hvala vam puno što ste ponovo bili uz mene, uz live online trening koji u narednom periodu možete da odvežbate sa mnom svakog četvrtka u 19 časova na mojoj Facebook stranici. Ovaj trening služi za sve vas koji ste zavoleli moj način rada. Hvala vam puno na tome, hvala na ukazanom poverenju. Služi za to da nadopunite trening ako idete negde na 3 puta nedeljno, onda evo za 4. put. I služi za moje drage devojke koje mi dolaze na trening, nije im dosta. Ovo je best of treninga iz sale, znači biram vežbe koje su najbolje. Za sve vas smeštene su sve te vežbe u jedan trening. I tako, čujemo se i vidimo sljedeći četvrtak u 19 časova. Budite mi dobro, jaki i zdravi. Ćao!